Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja u polje večnosti, večnog stvaralaštva i večnog razvoja u ovom telu. Naša današnja tema je upala uha i upala grla. Zašto radimo ovu temu danas? Pa evo, mnogi roditelji se žale da su došli sa letovanja, da su im se deca razbolela, da ih boli grlo, da ih boli uvo. Neko je dobio stomačni grip, tu temu smo već obradili. Odnosno bakteriološke neke promene hranom drugog podneblja i tako dalje. Pošto ova tema može biti značajna mnogima, hajdete i nju da obradimo, pa imat ćete stalno na ovom YouTube kanalu i može vam koristiti. Materija se prezentuje iz dve knjige. Prve knjige, gde je naznačeno 1000 bolesti brojčani nizovi koje je dao Grabovoj za isceljivanje, oko 1000 bolesti, zove se obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojeve i znači on je ovu knjigu dao 1999. godine, a druge dve knjige, u njima su dati brojčani nizovi za regeneraciju i oni se zovu, verovali ili ne, isto. Dakle, i ova knjiga se zove Obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojčane nizove. Ona prva je koncentracijom na brojeve. Znači, isti je naziv jedne i druge knjige, ali prva obrađuje bolesti, a druga direktno vodi u isceljenje jer ne spominjete bolest. Jer čovek kad spominje ime bolesti, stalno se vraća u tu vibraciju. Grabovoj je rekao da radimo jedan dan sa brojčanim nizom bolesti, a onda da pređemo na rad sa brojčanim nizovima za regeneraciju. Mi to skraćeno zovemo te knjige Tkiva 1 i Tkiva 2. Znači, prvu knjigu mi nismo izdali, ali ove druge dve jesmo i možete ih nabaviti na 060-725-2929 u Beogradu ili neko da vam iz Beograda pošalje u neku drugu zemlju. Jer sada su carine visoke i knjige se ne šalju u inostranstvo, nego nekako neko za nekoga odnese i to je sad jedini način da se knjige uruče onima koji žele da ih imaju. Van granica Srbije, po Srbiji šaljemo svima. Upala uha ili otitis, postoje spoljašnji, srednji i unutrašnji labirintski otitis. Brojčani niz je 551-84321. Znači, ukoliko se desi da postoji, vidite, upala celokupnog uveta, spoljašnji, srednji i unutrašnji otitis, onda radite sa ovim brojčanim nizom. I uzmete i zapišete brojčani niz na flaster ili direktno na kožu i zalepite iza uveta ili u samo uvo. Znači, ja tako radim. Kada se desi da me vetar razduva na moru, što volim da se kupam kad su vetrovi i talasi veliki, neko to ne voli, eto ja to volim, ali onda se zna šta sledi za toga. Uglavnom, neka upalica uveta, ja odmah stavim na flaster, ispišem broj i zalepim. I unutar uveta i ovamo na spoljašnjoj strani kože, tu gde se uvo spaja sa lobanjom. Znači tu stavim i to prođe bukvalno za par minuta, nemam nikakvih bolova. I sada imamo i za difuznu upalu srednjeg uveta za labirintitis 481-54-219. I prelazimo na regeneraciju organa sluha i ravnoteže, što vam toplo preporučujem, znači koristite i one brojčane nizove, ali neka vam bude fokus na regeneraciji organa sluha i ravnoteže iz ove knjige Tkiva 1, što mi je skraćeno zovemo Tkiva 1.
I taj brojčani niz je 248, razmak 712, razmak 318, razmak 222. Tu gde je razmak, tu ćete videti i sebe i ceo svet sa savršenim slušnim aparatom i centrom za ravnotežu. Dakle, razmak se mora poštovati u brojčanim nizovima tamo gde je razmak naznačen. Inače, kada se izgovara, tu se pravi pauza u govoru, pa to izgleda ovako. 2, 4, 8, 7, 1, 2, 3, 1, 8, 2, 2, 2. Hajdete sada da uradimo ovu tehnologiju za sve, za ceo svet. 3 minuta ćemo raditi. Gledate u brojčani niz i imajte na umu da isceljujete sve i da svi isceljuju vas. Jer vi kada dajete impuls iz duše, imate određeni signal. Ono što ste poslali drugom, to se vraća vam. Zato istovremeno ide isceljenje i vas i celoga sveta. Kogod ima problem sa ovim organima. I radimo sada 3 minuta iz stanja najveće radosti i ljubavi prema Bogu, prema svetu i svemu postojećem.
I ukoliko se zadesilo da neko ima i upalu grla, hroničnu ili akutnu upalu sluznice grla, takođe možete zalepiti ovaj brojčani niz, radite koncentraciju na samo grlo zalepite. Znači 185 85 61. Dakle, dobro je i da zalepite brojčani niz na bolno mesto, a odlično je i da radite koncentraciju. Ako možete da radite jedno i drugo, to je odlično. Ukoliko nekoga lomi temperatura, pa ne može ili je nemoćan, onda uzmite i ispišite ove brojčane nizove i zalepite na mnogo mesta. Znači, ne samo da uzmete jedan brojčani niz, evo ovaj 185, 8561, pa da zalepite na grlo, nego uzmete pa ispišete 6, 7, 10 komada na malim flasterima i zalepite tu gde vas boli, tu gde je celo područje grla. I tako u stvari multiplicirate iscrpljujući efekat. Znači ja vam ovo pričam iz ličnog iskustva, pričam ono što sam sama iskusila kod sebe, kod članova porodice i videla sam šta donosi jako brze rezultate. Praksajte i vi sami i dajte, ako vi imate odlične uvide, odlične rezultate, podelite to sa svima nama, jer je i te kako važno da ovo učenje dođe do svih i da svako može sam sebe da isceli potpuno besplatno, pa neka je to i sa brojčanim nizovima i sa sferama, super je samo da svi budu zdravi. I sada imate ovu ponudu koja će važiti još kratko vreme, jasnoviđenje, jasno znanje i sreća. Imate 4 seminara za 150 eura i praksu od 7 dana vrednosti 2800 eura. Seminari su jasnoviđenje, prognostika sa sigurnom budućnošću, prestižno upravljanje, da budete ispred svih negativnih i nepotrebnih događaja i sreća. Praksa od 7 dana ide posle godišnjih odmora, vrednost je 2800 eura i radimo uz pribore doktora Grabovoja PRK1U. Dakle, imate vremena još da se prijavite. Danas su nas zvali i pitali kada će biti praksa, pošto su mnogi pomerili godišnje odmore pa idu tokom septembra, zamolili su da ko to može da bude krajem septembra, može. Dakle, iako sam mislila da radim početkom septembra, ali pošto ova praksa poslednja u nizu seminara ove vrednosti, znači uživo prakse više neće biti, samo će biti seminari, jer da bi se spremila jedna praksa, to je silno vreme, ode pola dana, a onda nemam kada radim druge stvari. Tako da prakse i ostalo će od sada ići samo za licencu, za one koji trebaju da nastave da rade ovo što ja radim i da rade naravno i više i bolje ako mogu, ako imaju želje, snage i elana. Moj sada će put biti taj da se obuči što više licenciranih predavača i sa njima krećem da radim te prakse svakodnevne od sutra, tako da ima tu jako puno posla. Hoću da kažem, više ovih praksi neće biti, zato iskoristite ovu obuku sada, naravno ukoliko vas tema interesuje. Druga je obuka strukturizacija svesti. Vidite i sami da dajem puno citata iz te materije. Zašto ih dajem? Eto, da steknete uvid da je strukturizacija svesti nešto čemu treba da posvetimo pažnju, da radimo na sebi, da stičemo znanja, da praksamo i da imamo rezultate. Bez strukturirane svesti kako ćete dobiti rezultat? Bez znanja, bez veštine upravljanja. Teško. Dakle, vi izaberite tehnologije koje želite da radite, ali ih praksajte stalno. I vama će svest rasti svakoga dana ukoliko budete uporno ostvarivali svoje ciljeve. Oni koji hoće brži put, znači koji hoće da nauče celu ovu oblast strukturizacije svesti koju je dao Grabovoj i da imaju usklađeno dejstvo celokupne svoje ličnosti, duše, duha, svesti, tela i kontakta sa Bogom, to je ujedno vama u materiji pokazuju da imate samo pozitivne događaje,
i život u zdravlju, skladu, ljubavi i miru sa sobom i celim svetom. Znači, prijavite se na +381 607 252 929, pišite na uspeh100%@gmail.com. Link je ovde, a imaćete ga ispod ovoga klipa. Treća obuka je preporod, to je obuka od 12 meseci. Ovo je odlična obuka jer vi birate šta želite da učite i dobijate na dar knjige u vrednosti od 500 € po vašem izboru. Možete se prijaviti na +381 607 252 929, pišite na uspeh100%@gmail.com, link je ovde, a imate ga ispod klipa. Obuka za licencirane predavače i one koji žele da unaprede svoj život veoma brzo. Ovo je nova ponuda i sa ovom grupom radim lično. Kasnije će to biti samo snimljeni materijali za one koji budu dolazili na obuke kasnije, kao što rade i svi drugi predavači u svetu. Dakle, sada imate celokupno moje znanje, ne samo iz svih dela Grabovoja, nego i iz prodaje, iz marketinga, finansije i tako dalje, i mogu da napravim programe svima koji to žele. Dakle, da bi mogli da nastave, da se razvijaju, da prihoduju i da prenose ova znanja dalje. Link je ovde, takođe ispod ovog klipa, znači ja vas pozivam na ovu obuku, ovo je najbolja obuka koja trenutno postoji na celom svetu i istina je 100%, jer dela Grabovojeva daju istinu 100%. Kako mi to znamo? Znamo tako što kad čitamo njegova dela i kada slušamo, mi imamo ogromnu radost u duši i ta radost nikad ne prestaje. A sa bilo kojim drugim delima i duhovnim pravcima vi budete možda srećni dan, dva, tri, onda počinje da vam smeta, nemate rezultate, nervirate se i šta će vam to? Nama više ne trebaju znanja po znacima navoda koje sadrže mali procenat istine i veliki procenat neistine. Nama sada trebaju samo znanja istinita koja daje jedini Bog, a on je to sad dao preko doktora Grbovoja. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ukoliko želite knjige i seminare, pozovite na +381 607 252 929. Pišite na uspeh100%@gmail.com ili pogledajte šta ima na našem sajtu www.večnamladost1489999.com. Poljubac svima, budite večni i budite srećni. Budite radosni u svom stvaralaštvu i radujte se kontaktu sa svojom dušom i jedinim Bogom, jer to je jedino što nas oplemenjuje u potpunosti. Sve ostalo je polovično, mizerno i ne ispunjava čoveka. Samo kontakt sa Bogom daje tu trajnu radost i kontakt sa svojom dušom. Pa želim vam da izađete na taj put i na tom putu večno da ostanete.